Bob Snovini. Bob Snob. Nema kod kuće drva, loži vatru s betonom. Bob Snob. On prijatelja nema, al družit će se s tobom. Bob Snob. Bob Snob. Nema kod kuće drva, nema kod kuće drva. Bob Snob. Al družit će se s tobom. Bob Snob. Družit će se s tobom. Bob Snob. Loži vatru s betonom. Bob Snob. On prijatelja nema, loži vatru s betonom. Bob Snob. Bob Snobini. Bob. Bobe, aj kup maltera imam za tebe. Popijem ovu rakještinu, idem kod susjede. Vrijeme. Sam isključim ovu šalu svojim butonom. I dobra pročetna kod susjede. Ajde u pizdu, mater, ni ti tajniš. Ja, pijan sam ko tabla. Nek ne moja šešir i ode. Gdje se, Bobe, papucaje? Šta je bučkubina, kurvo? Šta opet hoćeš? Treba mi drva. Šta će ti drva? Treba mi da nalazim upeć malo. Imam... Ne treba ti da ložiš, lož betonom. Viš, ja i moji prijatelji ložimo betonom. Ovaj mali mi napravi beton i ja to uložim u peć. Ili tako? I onda ja to stavim u peć dolje, kužiš jer on ne. Malo si ti tamo nakni, previše si men prišla, jebem u materu. Udjebi. Šta si tak neugodan, jebote sunac pokaj. Šta sad ne mogu? Jebem vam svjetlost ko vrđavu, slušaj me i ti pičkali ti materna naranđosta. Ti si kurčina. Ma puši kurac mala. Ti. Puj. Ajmo robovi, ajmo. Ko je rob sa mnom? I mi smo robovi, ajmo! Ti moj nagometni papče, to ćete ostati i produženje do sutra. Doće čika Bob, evo ga. O, Bobe, gdje si, Bobes, jebem ti majku. Ja. Ola, senjorita, uvalim ti jakita. Može i 2 puta. Može ti. Može, ali ovaj je moj kurac. Koji to kurac? To ti moja lambraka sisa. 1, 2, 3, 5 sisa sam odrezala da bi stvorila to čudo. Nemoj to čudo, bolje da s 5 puta moj kurac poduvala. Jel tu? A može, da, tu. A ne, predamislila sam tu, može. Ajde. A u pičku maternu, sad kad bolje razmislim, tu može. Tak ti je to kad kopaš septičke tim kurama. Bolje će bi biti doslovijen protiv uspeše se mogu, pa... Da isključi taj rodani kurac. Bob Snob. Nema kod kuće drva, loži vatru s betonom. Bob Snob. On prijatelja nema, al družit će se s tobom. Bob Snob. Bob Snob. Nema kod kuće drva, nema kod kuće drva.